sad ćemo raditi, radit ćeš sklopu izbjegavanje na džubacu. Znači bilo koji napad, može, odnosno, ili bilo koji se napad od nekoga možeš. Sada ćete da čitam kako tebi više odgovara. Dobre. Monitori med uči ikio. Monitori med uči nikio. Sad imamo nage, važi bacanje, imamo monitori, menuči, košina. Jordan Suki, Irimina. Šiko nage, ura i omot. Dobre. Idemo dalje, skuvari vas.
Rio Katatori Sankyo. Druga ruka. Rio Katatori Yonkyo. Idemo dalje. Katate tori, menuči ili bi nagi vas, što je isto.